jedan od omiljenih parova zadruge. Ana Korać i David Dragojević su ponovo zajedno, ali ne u vezi, već u pesmi koja se pojavila na YouTube-u. Njihova je ljubav bila toliko jaka da su emocije pretočili u muziku. Nekadašnji partneri koji su vezu otpočeli u realitiju snimili su pesmu Da li bi, koja je tek pre neki dan ugledala svetlost dana. Producent ovog projekta odlučio je da prikaže kako je njihova bajka izgledala u trenucima kada su se najviše voleli. Kroz kadrove mora, leta, zajedničkih fotografija, urađen je i spot, a na YouTube-u već pretenduje da uđe u top 5 najslušanijih pesama. Iako već izvesno vreme nisu zajedno, Koraćeva i Dragojević su ostali u odličnom odnosu, a njihovi fanovi, ako je suditi po komentarima, i dalje ron suze što se njihova bajka završila. Prelepa vam je pesma kao i vi stoste, samo još da se pomirite, jedan je od komentara. Bravo! Pesma je super kao sto ste vas dvoje bili prelep par. Volela bih da se obnovi vaša veza, napisao je neko od njihovih pratilaca. Šta ste čekali, pesma je top. Spot je odličan, jednostavan i vidi se da je vaša ljubav bila jaka. Oboje ste super otpevali. Drago mi je da je pesma ugledala svetlost dana, samo su neki od reakcija na numeru koja na prvo slušanje ulazi u uši.